Na nedelja. Oforma se budeš plaćati što je. Da. Idem kod drveta da kažem da je ovo sad dobro, mislim, boli me ovo. I znam tamo glavu, ja ću ostaviti, jer sam rekao sad. Ti ćeš trebati više šampuna, da vidim što si. Ima će... Kad te neko bude pitao što ste učišao, želim da ste razljubom Jacksona, molim te. Super ti, tu nikad niko nije imao, dođi vam. E, trebali su mi dva rubice, jedan tu i jedan tamo, ali jebi ga. Kao oni sprodiči, ali? Da. Sretjela. O, ti je super. To poslije puštaš i ostaješ gumicu. Da. Ne, ovo je ofrbaj u plavo, veri. U crveno treba da ofrbaj. Ma, ajde sad, u zeleno. Ma, ajde, idi, idi, rukome. Stavi kupaču. Marš. Savi pametnici. Sanja, šta će radiš? Pa kad sam išla na dvojku i trojku. Ne. Osmica mi je vrš. Osmica. Milane, šta misliš u mom novom stylingu? A, Milane. Milane, da furam ovako. Fure, molim te. Znaš, e, molim te, znaš kako ti gotino, manj, znaš da je nekako zajebalo. Znaš, pa ne veliki lonac. Gde mi gotino, aj, skini to malo da skranje. E, nema poti, znaš kako gotino. Aj, onda drži ovako. Kog sati ću mi? I skini bar ovo. Sad ti poravnam pivicu. A, jeba. Bože, gospode, šta ja radim? Majko, gledaj. Imamo, nema. Išli mi majko, Jovanova.